Srbija je prepuna skrivenih i manje poznatih mesta koje pohode samo odabrani. Bilo da su u pitanju pasionirani ljubitelji prirode i planinarenja, ili možda poklonici koji tragom duhovnog nasleđa špartaju uzduž i popreko naše lepe zemlje. Jedno od takvih skrivenih kulturističkih bisera je i selo Lipovac, koje se nalazi negde između Aleksinca i Sokobanje, te sam se ja tamo i uputio, na poziv mog prijatelja Gidre. Niški okrug, posebno ovaj deo između Aleksinca i Sokobanje, je poprilično neotkriven. Pun je turizma, ali i kulturizma. Zato smo danas došli u ovo selo koje jeste epicentar te priče u ovom kraju, zbog manastira Lipovac, zbog Dionisija, ali boga mi i zbog etnoturizma. Kako vidim, ispred nas je jedno etno, odnosno seosko domaćinstvo, pravo mesto za doručak. Prava priča za početak dana i da sačekamo naše domaćine. Kako nisam popio jutarnju kafu, ponadao sam se da bi mi se ovde takvo nešto moglo udesiti. Nadao sam se kafici, a zatekoh bogatu trpezu. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Pa hvala. Poštovanje, ja sam Boško. Jasmina, izvolite. Drago mi, Jasmina. Ja sam Jevica. Drago mi, Jevice. Dobro nam došli. Bolje vas našli, a vi nekog čekate. Imamo goste, ali dobro ste nam došli. Smem da se pridružim. Kako da ne. Izvolite, sjajno. Raskomotite se. Ako se po jutru dan poznaje, bit će ovo dan pun užitaka. Pravo da vam kažem, nisam očekivao ovako nešto da ću zateći. Ja sam mislio da svratim na kafu i rakijicu, ali ovo, u stvari, jel ja smem uopšte da se pridružim? Smete, normalno, evo da se poslužimo. Aha, šta je to? A što je običaj med? Domaći med. Naš med, domaći. Ušećerio se lepo. Je li to dokaz da je kvalitetan, pravi med? Jeste, jeste. Domaći ušećereni med i sve ove đakonije dokazu da ovo domaćinstvo nije u turizmu od juče i da ovde znaju šta gosti posebno cene. Reci mi, od kad postoji ovo domaćinstvo? Pa od 2009. godine. Mi smo među prvima ovde u Lipovcu krenuli. Tako da je to od 2009. se bavimo seoskim turizmom. Nemamo nešto mnogo gostiju, pošto je ovaj kraj ovdje više verski turizam nam dolazi. Aha. Iz manastira. Tako da nadamo se da biće i bolje i više. Ja sam prvenstveno i došao zbog te priče, zbog manastira. Aha. I zbog oca Dionisija. Otac Dionisije, arhimandrit, duhovnik manastira Lipovac, čovek koji je još 1974. ovde došao da brine o duhovnim potrebama naroda ovog kraja. Danas, u svojoj 91. godini, nije baš pri fizičkoj snazi kao ranije, ali i dalje mu ljudi dolaze, po koju pametnu reč i blagoslov. Nekako kad god pomenem Lipovac, prvo pomenu njega. Šta je on za vas, Lipovčan? Pa, za nas je stvarno neki veliki, veliki duhovnik je. Znači, dosta ljudi dolaze sa strane, iz Vojvodine i sa svih strana. Dionisije je svakako razlog mnogima da potegnu put ka Lipovcu, ali ovde ispred mene je i razlog više koji će i gurmane namamiti u ovo aleksinačko selo. Šta ste vi ovo pripremili ljudima za doručak, a što ću ja prvi da degustiram? Imali ste sreće. Spremili smo im našu domaću ovu pršutu iz naših krajeva ovdje, pa onda bobove pitije. Bobove pitije? Da. Šta je to? To je krupan pasulj koji se kuva. Dobro. To je u ovom našem kraju se obično kuva taj bob. I šta se radi, ovo ne liči na pasulj? Pa ne, takav je on. Tako se ispasira. Aha, ispasira se i onda se preli. Da, to su kod nas posne pitije. Za posne slave, za gosti koji poste. Ja danas ne postim. Još nije počeo veliki post. Da. Tako da ću da kombinujem te pihtije i ovo ovde mrsno. Jeste. Imamo i ove pihtije. Pošto regularne. Nije post, tako da. Tako da. A šta je ovo što meni pravi društvo? E, to je rakija.
Boga mi piše, česma zdravlja i radosti. Jeste, izvolite. Aha, kako? Čašica ovde? Pa natočite. Dobro. E, tako. Sam zvuk je radost. O, prava domaća. Pa ništa, ako već dozvoljavate, izvolite da se okrepimo pa da nastavimo put dalje. Može, izvolite. U zdravlje. Dobro nam došli. Malo je reći da je sve sa ove trpeze bilo ukusno. Domaća hrana ipak ima neki sasvim poseban šmek i ne može se porediti sa onim što mi u gradu konzumiramo. Domaća pita. Ništa slađe. Sve je domaće ovdje. Znači imamo plastenik koji proizvodimo svoju hranu. To je, mislim, ono što se danas najviše traži. A kod vas ide varijanta noćenje i doručak? Ide, da. I koliko to košta? 1400. Komplet? Da. Boga mi, mogu ja da rezervišem sobu za večeras, ne znam koliko ću vam sa Filipovcu. Može? Može, može. Odlično. Može. Hvala puno. I hvala na ovom gostoprimstvu, iako je bilo nenajavljeno, moje gostovanje. Uvek je tako kod nas. U zdravlju. Uvek je tako. E sad, ona najinteresantnija informacija. Noćenje u ovom domaćinstvu uz ovakav doručak košta 1400 dinara po osobi, što je svakako još jedna pozivnica za ljubitelje etnoturizma. Ipak, ja ovdje neću noćiti, jer put nastavljam dalje, ka manastiru Lipovac, jer je to epicentar naše današnje kulturističke priče. I evo, stigli smo u manastir Lipovac. To je duhovni epicentar ovog kraja. Tu je srž naše današnje priče, a tu je Aleksandra koja nas čeka da nam je ispriča. Idemo da zavirimo ovaj duhovni biser. Aleksandra je neko ko vodi računa o kulturizmu u ovim krajevima, te ne sumnjam da ću saznati sve ono što istoriju ove svetinje čini tako interesantnom. I na prvi pogled, jasno je da smo na veoma važnom i veoma starom lokalitetu. Ovo izgleda impresivno. Aleksandra, pomaže Bog. Bog vam pomogao, dobrodošli. Bolje vas našli. Ja i dalje ne mogu pogled da odvojim od ovog ambijenta, ja sam Boško. Aleksandra, drago. Drago mi je, Aleksandra. Čudesno mesto. Tako je. Kako nema informativne table, a kako je i očigledno da ovaj manastir nije novijeg datuma, zamolih Aleksandru da mi ispriča neku osnovnu priču o ovom mestu. Mi se sada nalazimo u manastiru Sveti Stefan u selu Lipovac na 20 km od Aleksinca. Inače, ovaj manastir potiče iz 14. veka, nastao je negde posle 1370. godine i tada se na mestu gde je danas manastir nalazilo utvrđenje, takozvani Lipovački grad, i tu je živao lokalni plemić sa svojom porodicom koji je na svom imanju podigao crkvu. Inače, kada je reč o prvom ktitoru u lokalnom plemiću, o njemu nema nešto mnogo podataka, sem što se zna da je on tu živeo sa svojom porodicom. Čak ni ime? Čak ni ime, da. To je lokalni plemić koji je tu živeo, dakle, sa svojom porodicom, i pretpostavlja se da ih je pokosila neka bolest i da se time loza ugasila. Ovo nije tek neka puka priča i usmeno nasleđe. Dokaz o postojanju te vlastelinske porodice iskopanje u samoj porti manastira. Na manastirskom imanju postoje 8 grobnica koje su arheološki istražene i u jednoj od njih nalazi se 15-godišnji dečak sa vlastelinskim pojasem koji se prenosio sa kolena na koleno, te se pretpostavlja da se njegovom smrću i loza ugasila. Priča zaista zvuči interesantno,
a verujem da unutrašnjost manastirske crkve krije još neke kulturističke zanimljivosti. Aleksandra, jel sme da se uđe u hram sad? Nije bogosluženje nek utok? Naravno, možemo da posetimo hram. Priprata hrama je novijeg datuma u odnosu na naos, što se odmah da primetiti. A, pa ovde se već vidi protok vremena. Tako je, tako je. Neverovatno. Ovo je u stvari taj stari deo hrama. Tako je, znači, manastir Sveti Stefan u Lipovcu izgrađen je u moravskom stilu kompletno i sastoji se iz tri arhitektonska dela. Prvi deo je ta prvobitna crkva, odakle je i manastir nastao, zatim drugi deo koji je izgrađen krajem 14. veka i treći deo koji je izgrađen u 19. veku. I freske i poneka sačuvana ikona pričaju viševekovnu priču ovog mesta. Kada je reč o ikonama, sam manastir je od samog početka, još dok je bila prvobitna crkva, bio oslikan, odnosno živopisan i neke od ikona su sačuvane iz tog perioda i do danas. Za njih je zadužen za te neke prve ikone monah Makarije. Nakon oslobođenja od Turaka, manastir je oslikao moldavski slikar Ivan Dikon. Ikonostas je uradio ruski slikar Ivan Petrović Diki, a naš akademski slikar Đorđe Radulović je 1985. godine oslikao, odnosno uradio preobraženje gospodnje koje se nalazi iznad ulaznih vrata i urađeno je tehnikom mozaika. A na dovratku, ispod deizisa, stoji i ktitorski natpis koji kaže da je izvesni German voljom Svete Trojice sazdao ovaj hram u vreme Stefana i Vuka Lazarevića, koji su manastiru priložili imanja 1399. godine. Neverovatno svedočanstvo opstalo kroz vekove, a nastalo tokom boravka sinova svetokneza Lazara u ovoj svetinji. Braća Stefan i Vukan su boravili jedno vreme u ovom manastiru. Ovo je danas ženski manastir. Tako je, ovo je ženski manastir, međutim starešina ovog manastira je nadaleko čuveni poznat arhimandrit Dionisije, gde mnogi vernici, a i turisti dolaze u ovaj manastir na razgovor i savet kod oca Dionisija. Takođe, ovaj manastir, jako je staro zdanje, ide u korak sa modernim vremenima, te imaju svoj web sajt i sestrinstvo manastira koje izdaje svoj časopis. Inače, manastir je zaštićen kao spomenik kulture od izuzetnog značaja i nalazi se pod zaštitom države. I šta, onda mi da vidimo da nađemo nekog od sestrinstva. Hajdemo, hajdemo. Rekoh već da je otac Dionisije u ozbiljnim godinama, ali brojno sestrinstvo, kao i mladi duhovnik otac Evstatije, upriličili su nam pravo gostoprimstvo, nakon koga je došlo vreme za onaj deo kulturizma koji umesto u duhovne, naš put vodi u nadmorske visine. I to sve u organizaciji mog domaćina danas, legendarnog Aleksinčanina Saše Markovića Gidre. On me je čekao iza manastira, kraj puta koji koriste nekakvi planinari i alpinisti. Gidra, nisam znao da su ovi putevi ovako prometni. Vole, nek ti je Bog na pomoć ako si rešio da nastaviš tim putem. Ja predlažem samo onda do asfalta. Nije za mene i tebe nadalje. Kako nije? Pa to je za mlade ljude, za uspešne, za hrabre. Izvini, za... šta od toga nismo mi, mladi, uspešni, hrabri? Da, ali sa prekomernom težinom na to mesto gde oni idu. Ne znam da li može da nas izdrži tamo to. Pa ajde mi da probamo. Jesi čuo za ferata u Lipovcu? Ne. E pa sad će i da vidiš i da čuješ. Ferata je inače obezbeđena planinarska staza kroz teško pristupačne stenovite terene, često nazivan i gvozdeni put. Zbog gvozdenih rukohvata ušrafljenih u stene nad liticama. Ferata u Lipovcu se nalazi par stotina metara iznad manastira. A da će mi da dođemo do nje, vreme će da pokaže. Slušaj, ja sam čuo da ovde ljudi dolaze da dosegnu duhovne visine, a ti mi sad kažeš da mi idemo baš u ove bukvalno visine. Nadmorske visine. Planina Ozren,
i njen vrh Leskovik. I naravno ferata staza. Hoćemo da probamo, šta? Ajde da probamo prvo da izađemo, da će da uspemo se popnemo, vreme će da pokaže. Aj, nek nam je Bog u pomoći. Ajde. Uspon do početka ferate nije lak za nas manje fizički aktivne, ali i sam izazov podiže adrenalin koji mi daje dodatnu snagu. Gidri i ne baš. Sad ću pandrknem do gore, brate. Sad ću pored ono drvo da padne. Čekaj, Gidra, ovo ipak vredi da ostane ovako zabeleženo. I Sava i ti. Ovaj. Mi moramo stignemo do gore, moramo da imamo emisiju, brate. Pa će stignemo do prekosutra. Do prekosutra? Aj, lagano. Ja sam se već uduo. Zaista uspon nije lak, bar ne za nas, ali nema predaje. Kad nemam snagu, ja ću vam kažem, samo lagano dimi da pravimo pauze. Pa nema odmora, do ferate. Treba pomoć. Air condition gura. Pogledaj, brate, vidiš? Ajde, ajde. Sve smije. Moramo da stignemo, završimo emisiju. Ja sam mi se umorim kad me gure, idem brže. Iako je izgledalo da će Gidra odustati na pola puta, ipak je sam dodao gas, čim se malo zagrejao. Stara planinarska krv je proradila. Dok dobijem ja ubrzanje propelera. Ako se obališ na mene, odatle, bit će to, kako se zove, lavina. Na dole. I pred nama se ukazao početak ferate i ekipa spremna za ovu vratolomiju. Mi im se javismo i predstavismo. Ja sam Boško. Nemanja, drago. Nemanja, drago. Nikola. Nikola i Nemanja. Au, ljudi moji. Čekaj, ovo je tek početak te priče ferate u Lipovcu. Tako je, sam ulaz u feratu. Put slobode Lipovca. A mi smo crkli i do ovde. Tek je početak. Ja, brate. Dobro, reci mi, od kad je ova priča i reci mi nešto o njoj. Ovo je, koliko ide gore u visinu? Pa, zvanično sajla je 196 metara, postavljeno. Tako da izlazi do samog krsta u Lipovcu. Postavljena je leta 2021. godine. Ovo je, kako ste čuli, jedna sasvim nova atrakcija. A osim adrenalinskog aspekta, ovo mesto je nastalo kao spomen na velika dela srpske vojske kroz istoriju. Tako je nastalo pod pokroviteljstvom Ministarstva odbrane pod nazivom naziv projekta Put slobode Via Ferrata Lipovac. Neverovatno. Koliko se puta popeo gore? Pa šta znam, možda 20-ak puta. 20-ak? A da, ali više se pelo dok smo je gradili, tako da bilo je tu. A to se ne računa? Pa to se ne reču. Kako se ovo gradi? Ovo treba da nabiješ ove šipke u stenu na koliko mesta do gore? Tako je, pa na svakih 2 do 5 metara otprilike ili na nekim rizičnim delovima je i kraće to. Tako da ovi nogostupi su raspoređeni u zavisnosti od težine koja je ferata. Ova ferata je težine B i izvedena je francuskom sekvencom i spada u lake ferate. Znači potpuno je namenjena početnicima u planinarstvu. To smo mi. I ferataši. Ja nisam početnik, ja sam stari planinar. Sad će onda dokaže svoje iskustvo planinarsko. Reci meni, na primjer, ako je za početnike, znači ne treba neko predznanje. Ja bih vam održao ovde svakako ukratko obuku, to je ovde, i onda gore na stazi idete naravno sa vodičem svojim, ovog puta će to biti ja svakako, tako da inače licencirani vodiči su potrebni za kretanje ferata. Dobro, i kako ti djelujemo nas dvoje, obećavajuće, ćemo stići do krsta? Teško, ali izvući ćemo. Ima lift? Ima, naravno. E, onda dobro. Ništa, ajde ovaj tu obuku da prođemo pa da vidimo šta će Bog da nam da. Može. Ništa, Gidra i ja u avanturu, pinjanje na vrh.
Da će ima pasaču za nas da se nađe. Sad ćemo da vidimo. Je li to možda izdrži nas? Da je do ručkom. Do koliko kilo? Pa da šta znam neki. Do 125. Tonu i nešto. Tonu i nešto. Dok je Nemanja kaiševe rastezao na maksimum, mene je zanimalo da čujem još neke instrukcije pre penjanja. Šta je bitno da znamo? Bitno je da znate da se prikopčavate, jer u tom trenutku sami od sebe zavisite. Uda, kajiš ili? Ne, regata set. Aha, dobro. Sad smo tu mi, kasnije ste sami do nekle. Naravno, mi smo tu da uletimo samo ako pritreba. Dakle, sve je na nama. I na ovim kajiševima koje prvo Gidra uze da navuče. Ipak, naišao je na prepreku. Kajiševi bejaše tesni. Pa ne može, brate. Pa ne može, propala misija, brate. Pa ne može, mi smo bejali. Čekaj, bre, može. Evo, ajde. Pa šta ti je u džepovima? Dobro, telefon, ajde ću izvadim. Taj ključ. Džabe ne pomaže, brate, to. Nema tu ništa, brate, to za normalni ljudi, brani, ovo za kasatka grla, brate. Ti se sad raširio, samo da ne bi ušao u kajiša. Sad ću vidim tebe. Nema ništa to. Vrate, nema. Ne, co, pisao imate to. I šta hvala sad? Hvala ti Bože, hvala ti Bože. I šta sad treba da idem sad? Ko da sam izašao na gore? Ko da sam izašao? Hvala ti Bože. Bože. Dobro, ajde da ću ja da stanem. Njemu tanje butine. Možda je već u... Pa, teško. A? Tanji, tanji ti. Oho. Hvala ti Bože. Gledaj ovo, brate. Cirkus, brate. Ti ga srećan. Toliki put smo prešli, brate. Ma ne može on to da uđe, brate, ovi bitki samo. Može. On? Pa dobro, malo možda su mi, u noge su mi. Sledi trenutak istine i za mene. I neizvesnost da li su kaiševi dovoljno široki za moje ne baš vitko telo. Gidra, ako sam ja mršavio tebe, idem u ime obojice gore. Sad će vidimo. Ovde drugo. Ovako, kroz ovo. Sad na stomaka mu se zada. Trenutak istine. Da. A, izvukao si se, Gidra. Dokle? Pa ja ću da provučem. Tako, može, može. Nego ovde ove pare u zadnjem džeku. Provlačim. Imao sam sreće. Kaiševi su mi bili knap. Sledi avantura. Idemo. Gidra, hoćeš da navijaš? Idemo ko na matorskoj večeri. Uvuci duksericu u pojas. Znači, kroz, uvijek ide preko pojasa. Iskreno, bio sam uzbuđen što ću ipak moći da se oprobam u penjanju, dok je Gidra slavio što ga je ova avantura mimoišla. Šta si rekao, Gidra? Nekada nije loše biti elegantno popunjen. Šta, izvučeš se? Pa, brate, treba palim doživjeti. Te, palim te, Bože, pogledaj ovo. Bo. Gidru zamolih da mi bude navijač, a Nemanju da mi objasni šta je sve to nakačio na moje kaiševe. Poletino u cik-cak i to je absorber. U slučaju pada, gurtna se aktivira, razvuče se do 2 metra i spašava da se, jer kad bi bio tup udarac, moguće da bi puklo, ali prvenstveno bi puklo kičma. Tako da, prema tome, absorber, ovo kačimo ovde dok smo na ravnom, da ne smeta. Polako. Opa, to je to! Najbitnije. Sada to mu nemo stane na glavu, vrte. Sad će ga vrati zbog šljem. Zbog čega? Zbog šljem. Šta je šljem? Šlem. Navuci na... Ubre, Gidra, meni pa, sve pristaje. Vrtavan u knap. Sad kada smo spremni,
akcija počinje. Prvo krenuše iskusni penjači, a ja kao novajlija idem poslednji. Ova gidra izgleda uzbudljivo, žao mi što propuštaš. Hvala te Bože, rekao sam ti već jedan put, da mi se nekad isplati u životu što sam ovo elegantno popunjen. Moje društvo je već pomalo i odmaklo, pa dođe vreme da i ja krenem na svoje prvo pentranje po stenama. Aj Bož, pomozi. Samo promašiš to kad vezuješ, živ ti sve. Posle ja moram vodim do kraja misle kulturista. Uvek treba da se čekaš da i bude razlog. Dva. Kad ja dođem do ovog, tek onda se ti prekopčavaš. A kad pređeš? Da, da, kad ja pređem, tek onda ti ideš na... Jer u slučaju pada, ja ne mogu da te pokupim. Da, da. E, ovde kada dođeš, trenutno, znači... Na kanap taj. Na gurknu, da. Da. Kroz nju provučeš slobodno, to. Okej. Okay. Jedno, pa drugo. Dok si na stubama samo. Samo za taj trenutak. Jasno. Stube mobilne. Adrenalin je odmah projurio kroz vene, čak i na ovoj nevelikoj visini. S druge strane, ovo je visina s koje ne bi baš bilo pametno pasti. Če ga nađemo dole u potok. U potok će ga nađemo dole. Vidimo se nebu pod oblaki. A pre neba i oblaka treba savladati najteži deo, ove merdevine u kontranagibu. I to je sad taj prelomni trenutak. Da li će moći ili odmoći? To je taj dečko, moje nagazin ovo. Ide, ide, ide! Gidra, dođeš mi ručak za ovo. Doručak si dobio, ručak, ne znam da će dočekaš. Meni je poraslo samopouzdanje odmah posle merdevina, dok je Gidra vrcao od pesimizma. Si omandate svih. Da jeste. Mi se smandrljaju. Da. Gidra, ajde sa mnom. Oću, oću, kad izgubim pamet. Majko moja, znaš ti koliko još ima? Tražili ste, dobili ste. Iako je Gidra bio srećan što je ostao prizemljen, mogu samo da kažem, on je na gubitku. Ono što penjanje feratom pruža penjačima, ne može se opisati rečima. Ovo je nešto najbolje što čovjek može da doživi, a da ostane u kontaktu sa zemljom i stenama. Pod vama konstantno raste provalija, a smanjuje se udaljenost od cilja, od sportskog podviga, ali i mentalnog preobraženja, pobede nad strahom od visine i gubitka života, i sticanja samopouzdanja na najkonkretniji način. Ferata definitivno jeste nešto što morate probati. Sada ovako puni utisaka i sa širokim osmehom na licu, Gidra i ja se lagano vratismo u centar Lipovca, do mesta odakle počinju sve planinarske staze, kao i mesta gde se naša danas i završava. Gidra, izvukao si se za penjanje, za feratu, ali onda si ostao dužan za ručak. Ali osim ručka, me stvarno zanima gde ja i da odmorim večeras,
Pravo ti kažem, ne mogu da putujem nazad. Jel veća grupa ili manja grupa? Pa u ovom slučaju ja, ali bih voleo ovde negde u kraju napravim, na primjer, jedan kulturistički kamp. Samo baci pogled pravo. Na ovu ustanovu, nazvana po selom, ustanova za rekreaciju i sport Lipovac. Dobro. Inače, sam Lipovac je omiljeno izletište svih Aleksinčana. Mi se dičimo i manastirom, ali ovom ustanovom koja postoji dugi niz godina, a vidjet ćeš unutra naše domaćine, očekuje nas prava papamara. Papamara? Baš to. Opa, kako ti kažemo, gladneo sam od penjanje. Vreme je da se završimo kako treba ovu priču. Iskreno, očekivao sam da vidim smeštajne kapacitete ovog objekta, a dočekala me čitava lipovička ekipa, na čelu sa mojim današnjim domaćinima i direktorkom turističke organizacije Aleksinca, ali i puna trpeza đakonija svake vrste. Gidra. Pa ovdje su se skupili svi. Svi, brate. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Gde ja mogu? Mogu ovdje kod direktorke. Opa. Če. Ovo druženje je organizovano zbog našeg dolaska, te nije bilo nepristojno da nastavimo sa pričom o turizmu u Lipovcu. Aleksandra, posle onog jutrošnjeg duhovnog uzdizanja u manastiru usledilo je ovo neuspešno s gidrom telesno. Nismo se popeli mnogo, ali ova papamara i ova priča nadoknađuje sve. Međutim, mene nešto drugo zanima. Kad dođe turista u Lipovac, šta ima da vidi okolo, osim manastira, osim ferate, šta je to što potpunjuje turističku ponudu? Pa, opština Aleksinac ima brojne prirodne lepote i kulturno-istorijske spomenike na koje smo ponosni, a koji su nastali kao rezultat burne istorije samog grada i okoline. Izuzev manastira Sveti Stefan koji smo posetili, ja ću pomenuti Rusku crkvu u Gornjem Adrovcu koja je jedna od najposećenijih lokaliteta u našoj opštini. Zatim tu je manastir Svetih Arhangela Mihajla i Gavrila u Deligradu, jer Deligrad prema svom značaju prevazilazi ne samo lokalni okvir, već i okvir vremena u kome je ovo utvrđenje nastalo. Tu je u blizini manastir Sveti Roman u kome se nalazi srce pukovnika Rajevskog koji je poginuo kod Gornjeg Adrovca gde je podignuta Ruska crkva. Zatim imamo i seoski turizam koji se zadnjih godina zaista jako puno razvija i imamo veliki broj domaćina koji su zainteresovani za ovaj vid turizma. Znači imamo turističku, kulturističku i duhovno-turističku ponudu. Tako, kompletnu ponudu. Jedino još sad da vidimo gde možemo napravimo jedan kulturistički kamp, gde može da stane više ljudi. U seoskim domaćinstvima može 10, 15, ali gde može, na primjer, 50. Ovo moje pitanje je zaparalo uši Milene Maksimović, direktorke turističke organizacije Aleksinac, kojoj iz ruku ispade jedna crvena novčanica. Direktorka, je li ovo spremno za harmoniku? Da. Znači, nema veze što je ovaj aranžman, ipak ne može da se ne okiti. Mora, naravno. A dobra, čime se vi ovde kitite što se tiče turističke ponude? Šta je ovo? Gde se mi ovo nalazi? Ovo je ustanova za odmor i rekreaciju dece Lipovac. Mislim, to je samo takav naziv. Mi primamo ovde i planinare, i sindikaliste, i nevladine organizacije. Dakle, ovo je mesto za sve one družine koje su ovde našle svoje polje interesovanja, što je i logično. Dobro, sad neko odluči da na jesen ovde dođe, da bi posetio manastir, da bi se popeo do krsta na ovoj ferati. Kako da rezerviše za jednu grupu? Kako da vas nađe? Grupe mogu da budu, mogu da rezervišu smeštaj kod nas, smeštaj sa hranom. Da li je to verska grupa, spremamo i posnu hranu. Nama dolaze verske grupe iz Zrenjanina, iz Inđije, iz Novog Sada. Tako da smo spremni na tu opciju. Telefonom naravno nam se jave ili mailom kod Aleksandre. I nakon toga će od pomenute Aleksandre dobiti zvaničnu ponudu koja glasi:
za samo 800 dinara, ovde možete biti gost. A možete i okusiti specijalitete koje nam je danas upriličio šef lipovačke kuhinje. Ovo, evo i čarobnjaka ukusa iz Lipovca. Da, dobar dan, zdravo, zdravo svima. Ivane, molim, reci ti nama s čime nas sve ovde trenutno mučiš, pa mi čekamo da završimo snimanje da bismo načeli sve. A to je ovo kao lagana hrana za vas koji ste specijalni gosti iz emisije, to je nije samo za vas, nego i ko dolazi, osim dece dolazi tako ta jača hrana, mislim, spremamo te jače hrane. Šta je to jače, šta je najjače tu? Svinjski kotlet. Opa. Koji smo spremili onako, baš onako softano, nešto u domaćem maniru. I domaćem garniru, sa teškim i ukusnim prilozima. Dobro, ima tu i lakših ovih salatica od paprike i kupusa i tako to. Jasno je, nećemo iz Lipovca otići gladni, a boga mi ni ravnodušni, jer je dan bio više nego uzbudljiv. Gidra, nisi razočarao ni sa papamaru, ni sa ovo telesno podizanje na vrh, a boga mi, ni sa čim u Lipovcu. Lipovac je definitivno bingo kulturistički. Apsolutno, Lipovac pomera granice. Lipovac je srce aleksinačke opštine. Sve ljude pozivamo ovde da dođu. I likovne kolonije, i sportiste, i decu na rekreativnu nastavu. Neće se pokajati sigurno. Lipovac je srce aleksinačke opštine. Definitivno je čitav današnji dan od doručka preko duhovnog napajanja do adrenalinske avanture najbolja pozivnica. Ali ni to nije sve. Vidi, nas kulturiste najbolje pozvati nekom pesmom. Koju ti pesmu voliš, evo, da iskoristim ovu priliku i da je čujem? Pa pošto ovo vino već počelo, dobro, nije još počelo da nas stiže, neku pesmu od vino, ili može ona od Tozovca? Može. Hajde da čujemo. Opa, hajde. Ajde, uzdravlje. Može, šef. Uzdravlje. Uzdravlje, uzdravlje. Posle svega, ovakvo raspoloženje definitivno jeste pečatiralo potvrdu da je Lipovac kulturistički biser. Ma što ja, evo mi bolest negde, rujno vino pio, a ja sam negde drugo srećan bio, a ti, a ti, ti si me češkala, a ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde drugo srećan bio, a ti, a ti, ti si me čekala. Pa ako ste ljubitelj etnoturizma ili poklonik koji ide tragom duhovnog nasleđa ili pak sportsko-planinarski tip turiste, Lipovac čeka. A vi ne čekajte da vreme proleti, već praktikujte kulturizam. Dođite u Lipovac, možda sretnete i Gidru. Svakako čeka vas manastir, čeka vas ferata, čeka vas divno vreme. Uzdravlju. I kad srce boli, bila si žena koja zna da čeka i drugo čovek.